uvodi. Nio moj, znaš šta ću ti reći? Ja sam ti žrtva sistema. Našli su mene Čerići, samo da se narod njima ne bi bavio. Pa znam ja šta ti govoriš, tako da i meni. Stalo me jure za neke poreze, prireze. Niko ne pita kako si, možeš izdržati ili šta treba to, ne boj se. Neću. Znaš šta ću ti reći? Obećajem ti, neću dugo. Samo se moram dogovoriti sa svojim odvjetnikom i to je to. Pa možeš ti ostati koliko god hoćeš. Pa ovdje si lijepo, kao u hotelu. Sad imam ja ovdje i pokrivač, i jastuk, to, i evo ti ova grijalica, znaš, odlična, samo ponekad ne radi, ali samo klepiš malo i proradi ponovo. Evo, izvolite. Bravo, hvala ti. Hvala ti, da ti kažem samo ovo u vezi ovog biznisa, to nije još gotovo sve, znaš. Pa nadam se, bogati, mislim, ne bi ja ulagao u laboratorij da nije tako. Ništa, sad, ti lijepo tu lezi, odmori se. Ajde, hvala ti. Hvala ti, oprosti Mio, je li ima zahod ovdje? Evo, Mio, vraćaj se!